Braćo moja, znači šta ako vam kažem da ću danas da napravim najmanju kućicu u Minecraftu koju ste ikada vidjeli. Znači, halo, ja vam to garantujem 100%. Znači, napravit ću kućicu bukvalno da bude možda manja od ovog ovdje cvijeća. Otkud ovdje crafting table, ja pojma nemam, ali ono što imam jeste da ćete vi sad svi lajkovat video. Idemo na ovom klipu 2 lajka, znači buraz moj, 2 lajka, ni manje ni više. E sad, po statistici sam vidio da dosta vas prati moje videe, a nije se pretplatilo, to jeste nije luplo subscribe na ovaj kanal. Pa buraz moj, u čemu je problem, jel nemaš YouTube kanal? Ako nemaš, brate moj, napravi, jer kad napraviš možeš lupit subscribe, možeš lajkovat video, možeš komentarisat i možeš dobiti srce na komentar od brata Šornadina. Uglavnom, braćo moja, samo da kažem nešto, da danas u 4 sata ide live na Trovu, link imate dole prvi u deskripciji i znam da sam u posljednjih 5 klipova najavio barem 4 puta live na Trovu i nijednom nisam live-ovo, međutim danas hoću 100%, znači posljednji live danas u 4, kraj, tačka, razumiješ buraz? E, ajmo dalje. Ljudi moji, kako bi ja napravio najmanju kućicu u Minecraftu, potrebno mi je da napravim prvo crafting table, međutim imamo dole, ali nema veze, ja ću da napravim ponovo, razumiješ? Onda, nakon tog pravim pickaxe, nakon tog idem po kamen, nakon tog idem po pijesak i ja mislim da će to da bude to, znači samo gledajte video. Ja kad sam vidio da ovo može, pa ja sam bio pa malo je reći oduševljen, ja sam životan ti kažem. E, ovako, uzeo sam malo drveta, odlično je za početak, znači idemo odmah na samom startu, znači moramo da to što prije napravimo, razumije? Znači idemo jako što bi se reklo. E, imam gdje kamena, kamen, evo ga, evo tu je kamen, uzimamo, treba mi 8 komada kamena, tako da ja mislim da će to da bude feno, šta fenomenalno, pa normalno, ljudi moji, vidite i sami da me je danas prebacilo, danas sam toliko hiperaktivan, nego da vas pitaš onadim, brat, kako ste vi, jel idete u školu, braću moja, ili razlo, šta je, kako je stanje po tom pitanju, razumiješ? Okej, idemo dalje, pravimo pesnicu, postavljamo ovdje pesnicu, treba mi pijeska, vidi gdje je pjesak, tam, evo ga, vidi pjeska, šta je ovdje, buraz moj, samo što mi je mrsko silast, ali nema veze šta je tu je, jesam ja babudale, jesam životam, pa što ja skačim ovako kad mogu samo prosto jednostavno u vodu, dobro je, na trenutak sam pomislio da mogu i da poginem, e to bi bilo, znači još brutalnije, da je se to sad desilo, znači pa ja bio prosto oduševljen, ne veze, treba mi otprilike 6 komada pjeska, a ja imam već 8, znači dobro, nemoj da je korim ovo dole u komentarima, evo sad imam 9, znači lagano i kako ću se ja sad vrat gore, halo, pa ne možeš li ovo ova igrice rad, pa ljudi moji, ja ovdje moram, razumiješ, biti Tarzan izgleda, šta je tu je, okej, jesam, pa što ja nisam bolas išao uzao ovaj crafting table, sve je bilo lakše, ali nema veze, znači, hoću se popet već jednom, halo, evo ga, još malo, tu smo, ovo stavljamo ovdje i sad moramo da sačkamo da se ispeče ovaj pijesak. Kako bi dobili staklo, a zašto će mi staklo, e pa gledajte video, budite strpljivi braćo moja, pa ozbiljno ti kažem burazeru moj, umeđu vremenu ja ću da uzmem još malo drveta, znači trebaće mi burazeru, ajde barem još ovaj ovdje blok 1 da uzmem i to je to, da vidimo ovamo da li je se ovo ispeklo, bam, nije još, ali sad će, znači ajde, evo ga, 5. staklo burazeru moj, ajde, još ovaj jedan i to je to, znači endito finito, ja ću među vremenu da ovo drvo ovdje preradim i ajde, to je to, pazite sad šta radim, znači uzimam ovo drvo, razumiješ, postavljam ovako i onda uzmem staklo i postavim ovako, šta sam dobio, znači dobio sam neki glob, kako god, znači buraz moj, na šta te liči, pa na posnu ploču, jel tako, tako je. Međutim, da li je to pocna ploča? E pa nije, znači pogledajte ovo. Ljudi moji, da li ima gdje ovdje cvijet? U stvari evo ima trava baš, šta će mi cvijet? Znači pazite ovo, postavim ovo, šta sam dobio? Znači dobio sam bukvalno platformu na kojoj ću ja da izgradim tu najmanju kućicu ikada. Ja pretpostavljam da ste vi sad u fazonu, što ne burazeru, jel ti dobro da izmjer imaš temperaturu? Međutim, ljudi moji, pogledajte sad ovo. Znači onog momenta kada pritisnem desni klik,
znači pojaviti se bukvalno na ovoj postnoj ploči i smanjiti se. Pogledajte me, kolipac nisam. Halo bola, pa nema u meni sad trenutno ni. Pa šta ja znam, koliko sam možda visok? Jesam možda 2 mm, jel da? Pa tako nešto. Bukvalno, ljudi moji, sam smanjio sam sebe, napravio sebi platformu gdje mogu da pravim razno razna čuda u ovom slučaju, to jeste u današnjem videu ću da napravim neku kao najmanju kućicu, napravit ću nešto bez veze, a u live-u ću da se potrudim da napravim nešto ekstremno brutalno. E sad, vjerovatno se vi pitate, Šone, brate moj, kako ti sad izlaziš odatle? Kao što vidite, ovdje ne mogu. A zašto ne mogu? E pa zato što bukvalno ovdje su nevidljivi blokovi koji mi ne dozvoljavaju da izađem. Isto tako i gore su nevidljivi blokovi na ne znam nija kojoj visini otprilike. A kad želim da izađem odavde, prosto samo dođem ovdje, pritisnem desni klik i izašao sam. Halo. Znači, prije bukvalno nekoliko sekundi sam bio unutar ovog, znači unutar ove, ajde da kažemo, nevidljive kocke na ovoj platformi. Nadam se da ste me skontali, znači, ili da se ja nešto nisam zeznuo u nekom objašnjavanju, uglavnom to je to, buraz moj. E sad, meni prvo treba mi, buraz moj, kako bi napravio bilo kakvu kućicu, treba mi drveta, međutim treba mi i kamena. Ajde prvo da napravim, znači, ovako o sebi jednu sekiricu, znači napravim sekiricu čisto kako bi malo ubrzo ovaj proces, razumiješ, znači kako se ne bi ni vi, a ni ja sa kupljanjem materijala za ovu kuću. Joj, vidi dole ovčica, vidi dole krava, znači ima svega i svačega, čak bi mogao da pokušam da možda dovedem ovcu ili kravu u ovu svoju kocku, razumiješ? Zamisli to, buraz moj, kad bi uspio to, jao. Drveta sam uzao, pa ja bih rekao sasvim dovoljno. Uzet ću još kamena, uzet ću barem jedno, pa šta ja znam, jedno 40 komada kamena, ali u međuvremenu ću da napravim kameni pikeks. Znači, napravit ću kameni pikeks, samo sekunda, znači moram prvo stikove da napravim. Ajde, vidi ovo, šta je ovo, Roki? Znači, lagano, nešto, ljud moj, ovaj miš izgleda počeo da blokira, ne znam šta mu je. Ne znam stvarno šta mu je, ali nema veze. Ajmo dalje, čekaj samo da prebacim sebi ovdje ovaj kamen. Za sad imam 3 komada, 4, 5 i idemo tako do 40 komada, znači kamena, laganini. Eto ga, to je gotovo, idemo dalje, braćo moja, uzeo sam kamena, uzeo sam sve potrebne materijale, a sad ponovo ulazimo na ovu platformu. Znači, pogledajte ovo, čekaj, kako bi ja mogu, ajde ovako možda, znači tu je ova kao kocka, desni klik. Pogledajte ovo, pogledajte magi! I sviđam se što je ovako kao sve nekako kao magla se uhvatila, razumiješ, to jeste podigla. Okej, nebitno, idemo ljudi moji, kako bi sad ja mogao da započnem svoju kuću? To mene interesuje, imate li vi kakvu ideju? Znači možda, ma šta ja znam, znači šta ću ja da uradim? Napravit ću onu klasičnu kućicu, brate moj, i to je tu. Pakut puklo da puklo, ovdje ustredit ću vrate da stavim, ovdje idemo ovako, onda idemo širine ovako od prilike. Znači moram za 3 bloka da podignem, da to neće možda biti previsoko, a? Pa neće, pa to će da bude taman šonadine, brate moj, pa hoće 100%, opa, to je to, onda ćemo, i jao, evo ga problem, ljud, nisam uzeo dovoljno drveta. Pa šta sad, ništa, vraćamo se nazad, evo drveta ovdje, bolam, pa to mi barem nije teško. Sad nešto kontam, daj Bože da će meni biti dovoljno i ovo kamena što ja imam. I pogledajte ovo, ljudi, već se vidi ovdje stubovi koje sam ja napravio i uradio, pa halo, pa ja vama objasnit ne mogu. Znači koliko se meni ovo sve sviđa, pa džem se neće sviđa, buraz. Vidi ovo majke ti, bolam, pa falim još 2 drveta, ne može to tako, znači, vidi, imam ovdje hrane. Čak imam neke jabuke. Ajde da uzmem još ova 2 bloka. Ajde, molim te, treba će meni iza vrata, jel da, pa treba će, trebao bi ja možda da uzmem malo iz stakla, do duše, čekaj, jel imam ovdje, imam, možda kao za prozore ovo ono, ulazimo ponovo tu i pogledajte vi ovo, ljudi, znači ovo je gotovo, znači sad stubovi su gotovi, mogu slobodno tako da kažem,
prozore ću ovako da napravim, joj, na šta će da liči ova kuća, Bože ti pomozi, ali nema veze, bitno je da se može ući unutra i prespavati, razumiješ? Oblik kućice je ovakav, jebi ga, kakav je, takav je, dobar je, razumiješ? Idemo dalje, sad ću da napravim bukvalno ovaj crafting table jedan da imam unutra, ovdje kontaž da ne moram sad izlaziti kako crafto neke stvari, i crafting table ću da postavim, pa ajde rećemo ovdje. Onda pravimo, buraz moj, znači, pa sad ovo sad trebao da napravim jedna vrata. Znači, napraviš jedna vrata, ali dobiješ tri, razumiješ, tri komada vrata. Uglavnom, lupam, ne znam šta pričam, evo, ovdje sam se već zeznuo, bože moj, šta da se radi. Stakla ću isto tako da imam dovoljno. To je to, odlično, i treba mi još samo krov za ovu kućicu, i kućica je par excellence, što bi se reklo. E sad iskreno nešto kontam, kako se ja ne bi previše zezo, ja ću da uzmem, znači imam ovdje cobblestone na 21 komad, napravit ću, znači, bukvalno slebove, i ovo ću samo da zatvorim, znači samo ću da zatvorim lagano, možda ovaj neki fazončić da napravim, a? Šta vi mislite? Po dobro ovo izgleda, sviđam se, znači moglo bi od ovog da bude nešto. Šta mislite, braćo moja, šta mislite, hoće li ovo ličiti na nešto? Ja se iskreno nadam da hoće. E sad, trebam nekako da se poptim, a najlakši mi je način možda ovaj. Čekaj, sam da uspijem. To je to, još to volim kad sam ovako pametan. Kaže, hvalite me usta moja kad neće tuđa. Ovdje sam se ja možda zeznuo, ovako sa strana mi ovo možda i ne treba čak. Odlučio sam se da na ovaj fazon idem. Joj, trebao sam da napravim bržu volantu, jeste jaču ovu sjekiru. Kontaš, odmah mi bilo lakše, a ne ovako se patim sa ovom drvenom. Al bože moj, u svakom slučaju bolje i ovo nego da sam rukom sad uzeo, kontaš. E, ovdje bi možda bilo pametno kad bi ovako zatvorio. I šta ja znam, buraz, ništa, samo preostaje da ovo ostalo gore popunim sa ovim slebovima. Popunio bi ja ovo sa slebovima kad me ne falo slebova. A few minutes later. E sad ako ne bude dovoljno, a bit će, znači čak će sad i da ostane malo. To je to, mislio sam ako ne bude dovoljno, rekao ja se više ne vraću. Eto ga ljudi, kućica je gotovo, samo ova vrata, znači da srušimo. I kućica je endito finito, ostao nam je interijer da odradimo, mogli bi tu napolju neku bašticu da napravimo. Bože moj, dobro je Rocky, znači ništa se ne skira. Obavezno dole u komentarima ocijenite ovu moju kućicu od 1 do 10, ja mislim da je neka čista minus desetka, jel se slažete. I to je to ljudi, ja ću te sada stanem, iskreno. Iskreno se nadam da ste vi uživali u ovom videu, ukoliko jeste, ostavite like, ostavite subscribe, i to je to, veliki pozdrav, da vidimo se i čujemo uskoro, boj!